Sa nama je Isidora Stambolić, ona je predsednica i osnivač crkvenog hora Sveti Roman Melod, koji, kako smo čuli, uskoro menja naziv, a imaće još neke promene, ali to će nam Isidora otkriti. Dobar dan i dobrodošla u našu emisiju. Dobar dan, bolje vas našla. Ako smo dobro načuli, vi krećete sada sa radom ponovo. Tako je. I koje su to novine koje vi uvodite, koje su propozicije za upis, za članstvo u tom horu? Šta planirate ove godine? Pa ovako, evo, ovo je veliki onako povratak većeg crkvenog hora na scenu, s obzirom da smo imali malu pauzu. I neki planovi su, dakle, da u ovom septembru izvršimo prijem novih članova koji su svakako dobrodošli i kasnije, ali prosto najpraktičnije je da se priključe deca odmah na startu zbog programa koji se radi u toku cele godine i da bi što lakše i što bolje savladali taj program koji ćemo već početi u septembru da radimo. Dakle, to su članovi odnosno potencijalni članovi mogu biti uzrast od 4. do 15. godine, dakle srednja škola pa i ono najranije 4. godina s toga što deca tada glasovno eventualno mogu da ponove ono što mi radimo na probama. Mlađe deca naravno su slatka i poželjna uvek, ali je sa njima mnogo teže raditi na tom glasovnom nivou i tu prosto treba neko posebno posvećivanje, drugačiji rad, drugačiji pristup, drugačija pedagogija. Što se tiče, dakle, našeg uzrasta, to je od 4. godine, mališani su naravno dobrodošli do nekog, eto, poslednjeg razreda osnovne škole. Mi ove godine planiramo mnogo izmena, to bar ja onako u svojim vizijama za naš sadašnji rad. Iako ste vi veoma uspešno imali sve nastupe svih ove godina. Naravno, ja sam jako ponosna do sada šta smo uspeli i šta smo stvarili, ali prosto zarad napretka i usavršavanja mislim da su potrebne i određene novine. Neka moja vizija jeste da opismenim notno svoje članove hora, naime, dakle, da naučim decu da čitaju notni sistem, osnovne, dakle, notne vrednosti, nešto na najosnovnijem bazičnom nivou da olakša deci razumevanje muzike, razumevanje šta je to ton, šta je ritam, šta je dinamika u muzici itd. Pa i nadam se da će na taj način deca što bolje prići razumevanju muzike, da će samim tim istančati svoj ukus za izbor muzike i da će lakše usvajati gradivo koje ja budem predvidela za ovu godinu. Kako to izgleda, ta prijava? Da li postoji neka audicija vokalna? Da li obraćaš pažnju na to koliko oni imaju sluha? Ili su prosto svi dobrodošli i to se zaista sve može naučiti jer obično kažu da je samo 3% talenta, 97% rada. Naravno, svakako za muziku je potreban talent. Prosto bez talenta ne možemo ništa da uradimo, ali naravno bilo je i slučajeva takvih da prosto od veoma malog talenta se razvije nešto mnogo dobro i uspešno muzičko dete. E sad, naravno, ja ne pravim audiciju u tom smislu da nekom kažem ne možeš da učestvuješ ili možeš da učestvuješ u našim probama. Svako je dobrodošao na naše probe, svako je dobrodošao da uči naš program, prvenstveno zato što mi ne učimo samo muziku, već i duhovne vrednosti, i tradicionalne vrednosti i prosto nekom zabraniti da prisustvuje zato što je manje talentovan za muzičko usavršavanje nije u redu. E sad, sa druge strane, onaj ko oseti da je prosto, da ne može da prati program, on već i sam oseti da ne želi više da učestvuje i iz toga deca to jako dobro proceni i sama. Zato ja kažem da su svi dobrodošli, audicije ne postoje, to moram odmah da naglasim, pošto često roditelji dođu preplašeni sa još više preplašenom decom i onako gledam šta ću sad da ja deci da učinim kao kod zubara kad odu, tako da moram to da naglasim da audicija ne postoji. Isto tako moram da naglasim da je hor, dečji crkveni hor, besplatna aktivnost dečija, dakle ne postoje nikakve novčane naknade i to me često roditelji pitaju, pa prosto moram da naglasim, dakle svi su dobrodošli, probe se održavaju jednom nedeljno, vrlo retko imamo dva puta probu, s toga što uglavnom deca vikendom kada se probe održavaju imaju i neka putovanja i druge obaveze, pa eto prosto to dođe na neki način jedna razonoda, ali kvalitetna razonoda, dakle ne gledanje televizora, već neko usavršavanje, ali kroz pristup nečemu lepom i kvalitetnom.
S obzirom da je u pitanju crkveni hor, šta se to nalazi sve na vašem repertuaru, šta se nalazilo do sada, a šta će se nalaziti sada nakon ovih novina i da li neko zaista treba ili mora da bude vernik da bi doživeo tu muziku na adekvatan način i da bi bio član tog hora? To je odlično pitanje. Zapravo ja sam imala veoma veliki broj dece koji jesu prosto u crkvenoj zajednici, čiji su roditelji prisutni u našoj hrišćanskoj zajednici Srpske pravoslavne crkve. Međutim, to nije nužno i postoje i deca koja su bila druge vere, koja su bila prisutna u mom horu i kojima je prosto to bilo interesantno s toga što su učili o kulturi i o pevanju. Nije toliko bilo važno koje su oni vere, a naravno deca koja su prisutna u horu, ona će slušati o pravoslavnoj veri i to treba da bude naravno svima jasno, jer ja o tome jedino i najbolje znam, ali naravno niko nije uslovljen time da ja ukoliko neko katolički veroispovesti ili neke druge veroispovesti neće biti primljen u hor stoga. Dakle, e sad, što se tiče repertoara, do sada smo radili uglavnom duhovne pesme, dečije duhovne pesme, tradicionalne etno pesme i u tom nekom maniru ćemo i nastaviti dalje rad, s tim da ćemo pokušati da radimo nešto ozbiljnije, nešto malo komplikovanije kompozicije, što do sad, naravno, smo se trudili koliko smo mogli, ali to uvek zavisi i od postavke pevača, koliko imate zaista talentovane dece, koliko oni mogu da isprate i koji program mogu da isprate. Tako da za ovu godinu sam ja onako možda i ambiciozno zacrtala određene ciljeve. Pripremat ćemo naravno naš tradicionalni koncert na kojem smo domaćini. Još nemamo tačan nacrt za koncert, ali se ja nadam da će to biti jedan lep, kvalitetan i da će zadovoljiti naše sugrađane, da će oni uživati u muzici koju budemo izvodili. I ja se isto nadam da ćete nastaviti u tom stilu kao što ste radili i do sada, a moram da pitam koji je to najveći broj učesnika u horu koji može da bude? Broj je često varirao u zavisnosti bukvalno od doba godine. Najviše često učesnika ima u toku nekih zimskih meseci kada deca verovatno nemaju drugih aktivnosti toliko. Uglavnom bude oko 30 do 40 dece i to je ono što maksimalno ja mislim da i može jedan dirigent da prosto izmanevriše u tom uzrastu dece. Naravno, lakše je ukoliko su sva odrasla deca, ali na ovaj način, mislim, po mom iskustvu, koja je evo sad već tu 6-7 godina, jeste da je to neki maksimalan broj. Dakle, mada toliko dece i ima zainteresovano. Dakle, nikad niko nije bio odbijen, a uvek je eto taj broj otprilike članova bio 30-ak, 40-ak maksimalno i prosto mislim da je to bilo i dobro s toga što su deca uspevala da se upoznaju međusobno, da pričaju međusobno, da se družimo i kad nemamo probe, već prosto onako uz neku muziku, uz dobru hranu i tako, eto, prosto lepo druženje. Dakle, svi su različitih uzrasta, nacionalnosti, vere, ali to ništa ne utiče ukoliko je... Naravno, atmosfera je dobra i ovdje je muzika, duhovnost i tradicija dobra, pričanje o različitim tradicijama, naravno, i mislim da je to ono što doprinosi kvalitetu našeg rada. Da, znači to uzajamno prožimanje, u stvari duhovno, je ono što je pečat tog hora. A kaži mi, što se tiče promjene imena hora, da li ste smislili nešto ili samo znate da ćete da promenite? Prosto, ja znam kako će biti, verovatno, ali ne smijem još uvek ništa da kažem. U ostalom, ja želim da to bude jedno iznenađenje za naš koncert koji ćemo pripremiti, da tada prosto imamo jednostavno potpuno formirano i naše ime i da stavimo pečat na naših nekih 6-7 godina rada i da dobijemo potpuno svoj identitet, jer smo počeli pod okriljem jednog izuzetno kvalitetnog crkvenog hora koji osvaja mnogobrojne nagrade na različitim festivalima, dakle, hor Svetog Romana Meloda ovde u Subotici, ali prosto zbog zabune i konfuzije mislim da je dobro i da mi eto sad izađemo iz tog okrilja i da dobijemo svoje novo ime. Da, i zbog distinkcije. Naravno, naravno. Evo da budete posebni i prepoznatljivi. Tako je, tako je. Eto, ja vam želim mnogo uspeha. Hvala ti puno na gostovanju.